Sve Lazaroviću, neću onu floskulu lake utakmice, teške utakmice i tako dalje. Vaša filozofija je potpuno jasna, nije bitno ko je protivnik, mi želimo pobedimo. Jesam dobro rekao? Tako je, jako tabela pokazuje možda da bi trebali da budemo onako veliki favoriti. Mislim da svaka utakmica nosi neku svoju neizvesnost, svoju draž. Oni su tim koji je bez pobede, ali u analizi nekoj koju smo gledali smo videli iz dosta tih utakmica da su mogli da ti rezultati odu i na drugu stranu, pogotovo što su oni prava domaćinska ekipa. Jeste, bilo 1-0, 2-1. Da, oni su stvarno tim onako koji sasvim iskusnih igrača i nekih mladih dosta. Imamo informaciju da je nova uprava neka im došla, tako da će sigurno to da se pomeri s neke tačke u tom nekom organizacijom igračkom smislu. Kažem, dosta utakmica su tu izgubili, koje su zaslužili verovatno da prođu bolje, ali mi ih respektujemo maksimalno i idemo tamo da se nadigravamo i da probamo da pobedimo. Ja sam malo danas raspitivao, teren je, rekao mi je njihov predsednik, dobar, da ekipa sad bolje trenira nego što je trenirala ranije. Oni su menjali trenere kao čarape, što je sigurno jedan od razloga. Tako da pokušat će da zaustave Radnički. Ali dobro, jasno. Svako. Njihove ambicije, izvinite, su uvek bile i ovde i tamo. Car Konstantin se teško dobija. Pa dobro, jasno. Oni svako jeste bio bolji nekada nego sad. Svako ima, kažem, svoje neke ambicije i u prvenstvu i ovako uopšte u neke svoje ciljeve koje teže da ostvari. Oni su sad u takvoj situaciji da će da jure svaki bod za opstanak. Ali, kažem, opet mi gledamo sebe, svoj tim, svoj neki rad, da budemo na nekom našem nivou, da se podignemo, da budemo bolji nego u prošlo smo bili. Nadam se ćemo sigurno biti bolji nego prošlo, pošto prošla nije bila sjajna, ali generalno rezultatski smo opet dobro prošli. Tako da, kažem, nadam se da ćemo da opet budemo na nekom nivou što se tiče igre. Naravno, koliko nam opet i uslovi dozvole, i taj teren kakav i to sve i protiv. Oni kažu da je dobar, sad kakav je kriterijum. Dobro, tako njihov odnos na naš, tako to je drugo. Tako je, tako da kažem, vidjet ćemo, nadam se da ćemo da budemo na nivou, da ćemo da pružimo neki maksimum i da će to biti dovoljno za nova tribuna. Sad moram da pogledam malo napred. Vi ćete nastaviti da sačuvate tim, jer iduće nedelje je derbi, još jedna utakmica koja može da donese mnogo. Vidim Kamenovića ovde, ne vidim Jankovića. Da li to znači da... Pa znate što, mi nemamo mi tu... Ja nisam trener koji kalkuliše nikad. Znači, nemam taj problem da što se toga tiče kalkulisanja samo da ću nekog da odmaram, da nekog ćemo da pričuvamo i tako dalje. Ja to nikad ne radim. Uvijek mi je prva sledeća utakmica najvažnija, bez obzira na protivnika onoj sledećoj. Znači, sve u zavisnosti od toga šta nam treba u tom trenutku kao timu, šta hoćemo, šta da primenimo, šta očekujemo nekad i u odnosu na protivnika. Naravno, prvi i jedini kriterijum je meni uvek rad na treningu i ono što oni prikazuju, ko je u kakvoj nekoj formi i kako se ko ponaša, kako radi. Tako da kažem, to su mi kriterijumi za sastavljanje tima. Generalno imamo problema dosta što se tiče ovih igrača koji izostaju. Kamenović još ovu nedelju sigurno neće moći. Đurović, Janković, Ali Petrović, znači to sve igrači na koje 99% neće moći da računamo za ovu utakmicu, ali kažem, ovo je opet jedna grupa koja tera jednu drugu na dobar rad i otvorit će se opet neke pozicije, neka mesta za igrače koji su možda i ranije zaslužili da dobiju šansu svojim radom. Evo im sad prilika.